Da, kao što smo na samom početku današnjeg druženja najavili, dakle, govorimo o aktivnostima koje su planirane za predstojeći mesec, oktobar, mesec starih, a tim povodom naše gošće ovoga jutra su Ana Davidovski, rukovodilac službe pomoći u kući pri Centru za socijalni rad i naravno Radica Nešović, gerontodomaćica. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo ono što je svakako tema o kojoj treba pričati i pre samog početka. Dakle, već 1. oktobra, kada je zvanično počinje tako mesec starih, Centar za socijalni rad i konkretno služba pomoći u kući planirala je određene aktivnosti. Tako je. S obzirom da nam predstoji mesec oktobar kao mesec obeležavanja položaja starih u Srbiji, inače 1. oktobar je dan kada se po rezoluciji Ujedinjenih nacija proglasio kao međunarodnim danom starih, sa ciljem da se ukaže na položaj starih, da se preduzmu neke mere za poboljšanje položaja starih i da se podstaknu neki subjekti koji bi mogli da pomognu da se taj položaj starih malo poboljša, s obzirom da je Srbija, da kažemo, država koja ima dosta starih, to jest ima staru populaciju, da kažemo, u Evropi mi smo peti što se tiče Srbije po pitanju stare populacije u Boru konkretno. Mi imamo 17% stare populacije ili ti onih koji imaju iznad 65 godina, a statistika kaže da u strukturi stanovništva ukoliko imamo više od 13% stare populacije, znači sam grad je, da kažemo, star. Da. Sada u skladu sa tim poražavajućim podacima, potreba za gerontodomaćicama je i veća. Evo, Radica Nešović, već koliko godina se bavite ovim poslom? Pri Centru za socijalni rad 18 godina radim kao gerontodomaćica. Da. I koje su to obaveze gerontodomaćica? Kupovina namirnica, nabavka lekova, plaćanje računa, održavanje osnovne higijene stana i razgovor, druženje. To su mahom stare osobe koje žive same. One imaju dece, ali oni žive po drugim gradovima ili čak u inostranstvo i onda smo tu mi da njima pomognemo. Da, koliko trenutno domaćinstava obskrbljujete, da tako kažem? Pa u toku dana 3 domaćinstva, nekad i više. Zavisi od posla koje imamo. Najviše gubljenja vremena kad idemo u dom zdravlje po recepte. Međutim, sada je ova elektronska elektronsko uzimanje lekova, tako da svaki treći mesec odemo po recepte i mnogo je nama lakše. Drugi mesec odemo samo sa knjižicom, uzmemo knjižicu od korisnika, odemo u apoteku, uzmemo lekove, a ono kad se čeka u dom zdravlja, uzmemo recepte, pa onda odemo dok im to sve obezbedimo, prođe vremena i oni se zabrinu gde smo, a znate kako nekad su gužve i onda... Ali svakako je i njima olakšan život jer ste vi tu da im pomognete. Mi smo tu i sve ono što im treba, ono osnovno, mi im obezbedimo, kupimo i namirnice. Evo sada je, počet će i hladnije vreme, bit će zima i oni, čak pojedini koji sada izlaze da kupe nešto sebi, zimi ne mogu. Zato što su to stare osobe i onda je teško. Čak je i nama nekad ono, kad je loše vreme. To znači da zimi ima više posla za vas. Koliko trenutno korisnika, odnosno osoba kojima je pomoć gerontodomaćice potrebna? Broj korisnika koje imamo je negde 30-ak, s tim što nekad bude par korisnika manje, par korisnika više, sve zavisi od toga. Neki prosto odlaze sa strane kod svoje rodbine, pa se taj broj možda malo i smanji, ali uglavnom je 30-ak i više, jer zaista ljudi se javljaju i imaju potrebe za tom vaninstitucionalnom zaštitom. Tako da 30-ak je taj neki broj koji obilazimo pri službi pomoći u kući.
Što se tiče dalje van institucionalne zaštite starih, žene koje, to je gerontodomaćice koje su pri centru, opslužuju redovno, ali mi imamo i takođe pomoć koju dobijamo od Nacionalne službe zapošljavanja preko javnih radova, takođe i pomoći naravno lokalne samouprave. Trenutno imamo, u toku su javni radovi, jedni javni radovi su se završili, imamo u toku i nadamo se da ćemo u narednom periodu dobiti još jedno pojačanje isto u vidu javnih radova. Da, to je trenutno 4 mjeseca, je li tako? 4 mjeseca, da. A inače, koliko gerontodomaćica ima Centar za socijalni rad? Centar za socijalni rad ima 5 gerontodomaćica. Trenutno sa tendencijom ili nadamo se da ćemo kadrovski ojačati u narednom periodu, ali o tom potom. Da, verujemo da će tako biti. Radice, eto, taj prvi susret sa novim korisnicima, kako izgleda? Da li se brzo uklopite i vi i oni? Pa brzo se uklopimo. Oni odmah steknu poverenje u nas. Zavisi kako priđemo mi njima. Znači, osmeh na licu, onda se upoznamo i kad čuju da je to ipak pri službi za Centar za socijalni rad, oni steknu poverenje u nas i mi u njih i tako da se družimo. I tu se onda izrode i prijateljstva, da, verujem, kako je li tako? Imamo osobe koje ima 10 godina, obslužujemo, znači obilazimo osobe jednom nedeljno, 2 puta nedeljno, 3 puta nedeljno, znači zavisi po potrebi. Da. Kako funkcioniše pomoć seoskim domaćinstvima? Upravo preko javnih radova. Dobili smo pojačanje preko javnih radova. Trenutno obilazimo i sela. Mogu vam reći da po selima ima dosta obaveza i ima potreba za uslugama pomoći u kući. Trenutno obilazimo 4 sela. To su Šarbanovac, Zlot, Brestovac i Slatinu. A nadamo se da ćemo i ostala sela uspjeti da pokrijemo i da svi budu zadovoljni. Da. I evo da kažemo kakve su aktivnosti planirane već za 1. oktobar. Za 1. oktobar planirali smo znači da sa našim starim licima, članovima gerontološkog društva, obiđemo stara lica u domu za stare, Vila Katarina, i tamo ćemo upriličiti jedan muzički program, zakuska, posluženje, družit će se sa svojim, da kažemo, vršnjacima, drugarima koji su na smeštaju tamo, i za taj dan je to planirano. Inače, u oktobru mesecu, pored znači obeležavanja Međunarodnog dana starih, mi imamo i ostale aktivnosti u saradnji sa gerontološkim društvom koji nam takođe daje podršku kada su u pitanju briga starih lica. Mi ćemo u oktobru organizovati takmičenje u šahu, bit će merenje šećera i krvnog pritiska i na kraju ono najlepše što se dešava u oktobru i obeležavanje zlatne svadbe sa promocijom Zdravo društvo, zdrava porodica, zdrav brak. Da, svakako ćemo mi o manifestaciji Zlatna svadba govoriti još. Da li je počelo prijavljivanje parova? Imate li evidenciju koliko? Imamo. Uslov, to jest za sada su se prijavila 153 bračna para. Vidjet ćemo kada se više svake godine, ali kad se to revidira, malo ispadne drugačija brojka, to jest manje bračnih parova bude, ali koliko god da ih je, ta manifestacija zaista lepa, lepo je organizovana i bračni parovi su zadovoljni, to je za njih nešto, da kažemo, prelepi događaj, nešto što iščekuju, čak si lepo ispremaju i nešto bukvalno svečano da doživljavaju, bukvalno fenomenalno, i to je jedno zaista dobro druženje gde bračni parovi, da napomenem, to su bračni parovi koji su sklopili brak 1968. godine i samo oni imaju pravo da budu, da učestvuju na toj manifestaciji koja je tradicionalnog karaktera. Ove godine to obeležavamo po 17. put.
I nadam se da će sve biti kako treba. Verujemo da će tako biti. E sada, klub za stara lica inače radi svakodnevno. To je mesto gde se stariji sugrađani druže, provode kvalitetno vreme. Šta je sve u ponudi i kako radi klub za stara lica? Klub za stara lica znači ima tu neku društvenu brigu o starim licima. Oni se tu svakodnevno okupljaju. Broj starih lica koje borave tamo preko leta nešto manje, ali zimi je to sigurno do, ajde da ne budem baš precizna, ali da kažemo do 50-ak starih lica bude tu. Odlično se druže, razmena tih, međugeneracijska razmena, saradnja, organizujemo im i edukacije, koriste didaktičke materijale, napitke, služimo ih čajevima, kafa, čitaju novine, druže se i zaista to je lepo videti. I baš je zaista onako fascinantno da oni imaju toliko želju da budu integrisani u društvu, a mi im u tome i pomažemo. Da, svakako to i jeste cilj službe pomoći u kući. Verujem i gerontodomaćice u Boru zaista svoj posao obavljaju najbolje što mogu, a to naravno potvrda tome su korisnici, koliko ih ima, kažete, 30-ak, je li tako, nažalost, koji iskazuju potrebu. Ja bih samo htela da dodam, svi oni kojima je potrebna naša pomoć mogu da se obrate u klubu za stara lica. Mi smo tu da im pomognemo i da im ulepšamo nastavak njihovog života. Tako je, i da im omogućite da se druže, jel tako, i da imaju pomoć. Tako je. Hvala vam što ste bile gošće ovoga jutra. Naravno, želim vam puno uspeha u daljem radu, a svakako ćemo mi propratiti dešavanja u okviru oktobra meseca starih. Hvala vam. Hvala još jednom. A mi sada